Poštovani rudari Kolubare, evo, upravo sada, pre 5 minuta, je došla potvrda svega onoga o čemu sam pričao i protiv čega sam se borio ja i moje kolege u posljednjih par godina, a posebno u zadnjim danima od kad smo najavili proteste rudara Kolubare i radnika EPS-a. Naime, nalazimo se u Boroševcu na autobuskoj stanici i kao što vidite, iza mene stoji autobus koji je spreman da razveze radnike koji danas rade prvu smenu. Gospodin Grčić i njegovi sateliti, direktori Kolubare, su naredili da svi radnici direkcija napuste radno mesto u 10 sati i da moraju da budu ispražnjene direkcije, da niko ne ostane u upravnoj zgradi. Da ne bi slučajno došli u 14 časova na protest koji smo mi zakazali za danas. I tako misle da spreče radnike da iskažu svoje nezadovoljstvo i da kažu sve ono što misle samim činom prisustva protestu. Ali pošto su već to uradili na ovako sraman način i organizovali prevoz, ja pitam sve rudare Kolubare, šta će biti? Ne daj Bože da se neko povredi do kraja radnog vremena. Ne daj Bože da nekome treba hitna neka potvrda ili neki dokument. Od koga će da je dobiju? Zato pozivam sve rudare Kolubare, pre svega radnike površinskih kopova koji su sad na terenu, da napuste posao, da prekinu sa radovima, svi servisi, znači da prekinu slobodno, bez bojazni, da će trpeti za to sankcije. Jer ako mogu njihove kolege u upravnim zgradama, mogu i oni. Svi bageristi, molim da obezbedite bagere, da ostane po jedan na bagerima, ostali da izađu, da se pripreme za protest. Tako isto molim sve kolege koji dolaze u drugu smenu, da ne idu osim po jedan na bager, a svi ostali da se vrati na protest u Boroševac, da čuju pravu istinu, da čuju ono što ću danas ponovo izgovoriti i definitivno idemo do kraja. Tražimo smenu gospodina Grčića i svih direktora koji su učestvovali i učestvuju u ovoj prljavoj radnji. Molim vas, bez straha, postupite ovako, bez bojazni da će vas neko sankcionisati. Neka nam daju otkaze svima. Ne mogu da daju 10.000 otkaza.